Svi mi tragamo za nečim. Nekima je to blago zakopano u dalekoj pustinji, nekima mirna večera bez notifikacija, a nekima sofa koja neće propasti posle godinu dana sedenja. Možda je baš danas dan kada ćete doneti odluku koja menja život. Možda ćete danas krenuti na put ka sebi. Sad, da li ćete stvarno krenuti ili ćete reći, možda sutra samo još jedna epizoda serije. Paulo Coelho u svom čuvenom Alhemičaru priča priču o Santiagu, mladom pastiru koji kreće na put da pronađe svoje lične legende, verujući da ga tamo čeka bogatstvo. Ali da li se bogatstvo nalazi u nekoj dalekoj zemlji? Santiago nije bio ni filozof, ni milioner, ni svetski putnik. Bio je običan pastir koji je voleo svoju rutinu, vodio je ovce kroz Andaluziju, spavao pod zvezdama i u slobodno vrijeme čitao knjige. Ali nešto mu nije dalo mira. Sanjao je isti san više puta, san u kome mu neko govori da mora otići u Egipat jer ga tamo čeka zakopano blago. Iako se opirao, znao je da san nije slučajan. Ja sam kralj Salema, rekao je starac. Zašto jedan kralj razgovara sa običnim pastirom? Upita mladić postiđen i zadivljen. Za to ima više razloga, ali recimo da je najvažniji taj što si imao snage da ostvariš svoju ličnu legendu. Mladić nije znao šta je to lična legenda. To je ono što si uvijek želeo da činiš. Svi ljudi u ranoj mladosti znaju šta je njihova lična legenda. U tom životnom razdoblju sve je jasno. Sve je moguće i tada se ljudi ne boje da sanjaju i požele sve što bi voljeli da rade u životu. Međutim, što više vrijeme odmiče, neka tajanstvena sila nastoji da dokaže da je nemoguće ostvariti ličnu legendu. Mladiću se učinilo da starčeva priča nema mnogo smisla, ali ipak hteo da sazna kakve su to tajanstvene sile. Trgovčeva ćerka će biti zadivljena kada joj o tome bude pričao. To su na izgled zle sile, ali ti u stvari govore kako da ostvariš svoju ličnu legendu. Oni ti pripremaju duh i volju jer na ovoj planeti postoji jedna velika istina. Bez obzira ko si i šta radiš, kada stvarno nešto želiš, to znači da je ta želja nastala u duši vaseljene. To je tvoja misija na zemlji. Čak i kad samo želiš da putuješ ili da se oženiš ćerkom trgovca tkaninama. Ili da tražiš riznicu sa blagom. Duša sveta hrani se ličnom srećom ljudi. Ili nesrećom, zavišću, ljubomorom. Jedina čovekova obaveza jeste da ostvari svoju ličnu legendu. Sve je samo jedno. A kada nešto želiš, čitava vaseljena se zaveri da ostvariš tu svoju želju. Neko vrijeme su ćuteći posmatrali trg i ljude na njemu. Starac je prvi progovorio. Zašto čuvaš ovce? Zato što volim da putujem. On uperi prst prema jednom prodavcu kukica koji se sa svojim crvenim kolicima nalazio na istom tom trgu. I onaj prodavac kukica želeo je da putuje kada je bio mali. Ali odlučio je da kupi kolica i prodaje kukice kako bi godinama štedeo dinar po dinar. Kada ostari, provešće mjesec dana u Africi. On nikada nije shvatio da ljudi uvek imaju uslova da urade ono o čemu sanjaju. Trebalo je da se odluči da bude pastir. Naglas pomisli mladić. I on je na to pomišljao, reče starac. Ali prodavci kukica su ugledniji od pastira. Prodavac kukica ima kuću, dok pastir spava pod vedrim nebom. Ljudi više vole da udaju ćerku za prodavca kukica nego za pastira. Mladić je nešto štrecnulo kada je pomislio na trgovčevu ćerku. U njenom gradu mora da je postojao neki prodavac kukica. Najzad, ono što misle o prodavcima kukice i pastirima ljudima postaje važnije od lične legende. Starac poče da lista knjigu i udubi se u čitanje jedne stranice. Mladić malo pričeka i prekide ga isto kao što i ovaj njega. Zašto mi sve ovo pričate? Zato što nastojiš da proživiš svoju ličnu legendu. I upravo pomišljaš da od nje odustaneš.
I vi se uvek pojavljujete u takvim trenucima. Ne u ovom obliku, ali uvek sam se pojavljivao. Ponekad se pojavljujem u obliku nekog dobrog rješenja, neke lepe ideje, ali uvek se pojavljujem. U drugim prilikama, u odsutnom trenutku, olakšavam stvari. I tako redom. Ali većina ljudi to i ne primećuje. Starac ispriča kako je prošle nedelje bio primoran da se nekom kopaču dragog kamenja prikaže u obliku kamena. Kopač je sve napustio da bi krenuo u potragu za smaragdima. Punih 5 godina radio je na jednoj reci i uspeo je da izlomi 999.999 kamenova u potrazi za jednim smaragdom. U tom trenutku kopač je pomislio da odustane, a nedostao je jedan kamen, još samo jedan kamen, da bi otkrio taj smaragd. Pošto je bio čovek koji je sve ostavio na kocku zbog svoje lične legende, starac je rešio da se umeša. Pretvorio se u kamen koji se dokotrljao pred noge kopača, a ovaj, besan i razočaran zbog 5 izgubljenih godina, daleko je bacio kamen. Ali bacio ga je takvom snagom da je njime razbio drugi kamen koji se polomio i ispod njegovih krhotina ukazao se najlepši smaragd na svetu. Ljudi veoma rano saznaju razlog svog postojanja, reče starac s nekom gorčinom u pogledu. Možda zbog toga oni tako rano i odustaju. Ali takav je svet. Onda se mladić priseti da su razgovor počeli o skrivenom blagu. I blaga podižu iz zemlje vodeni tokovi, a oni ih zatrpavaju, reče starac. Ako želiš da saznaš nešto o svom blagu, morat ćeš da mi ustupiš 10. deo svog stada. A može li 10. deo blaga? Starac je bio razočaran. Ako kreneš, obećavši ono što još nemaš, izgubit ćeš volju da ga stekneš. Mladić onda ispriča kako je 10. deo blaga obećao ciganki. Cigani su vešti, uzdahnu starac. U svakom slučaju, treba da naučiš da sve u životu ima svoju cenu. To upravo i pokušavaju da nas nauče ratnici svetlosti. Starac je vratio knjigu mladiću. Sutra, u ovo isto vreme, doterat ćeš mi 10. deo svog stada. Ja ću te naučiti kako da dospeš do skrivenog blaga. Doviđenja. Možeš preći ceo univerzum, ali pravo mesto za odmor i mir uvek će biti ono koje ti najviše prija. Zato slušaj svoj unutrašnji glas. A kada već donosiš važne odluke, neka to bude na najudobnijoj mogućoj sofi. Pred nama je svemirski test. 3 kandidata, 3 sudbinske ugaone garniture, koja će preživjeti ekstremne izazove i zaslužiti mesto u vašem dnevnom boravku. Jer na kraju, najjednostavnije stvari su i najneobičnije. I samo oni koji istinski traže mogu ih prepoznati.